mesna zajednica u svom privatnom aranžmanu organizuje deo manifestacije Petrovdanski dan. Kako može mesna zajednica nešto u privatnom aranžmanu da radi, to mislim ne postoji nigde, pa dakle ne postoji, siguran sam, ni u Valjevskoj Kamenici, ali ja sam tim povodom i pozvao u studiju televizije Valjevo Dejana Tanasković, on je predsjednik mesne zajednice Valjevska Kamenica, i sa nama je i Pantelija Panta Živanović, kameničanin po srcu, opredeljenju, po duši i po poslu. Pa evo, dobar dan i dobrodošli. Ko sada organizuje Petrovdanske dane? Evo vas ću, gospodine Tanaskoviću. Ovde gospođa Antanasijević je najavila da sve počinje u 5, Litija od osnovne škole ovde počinje u 16. Videli smo da nema ni u ovoj organizaciji niti osnovne škole koja je do sad bila angažovana, mislim na ovaj drugi deo priče koji su videli konferencije novinare, niti ima mesne zajednice. Mesna zajednica je, da tako kažemo, do juče bila organizator zajedno sa gospođom Antanasijević i tim udruženjem Rima se zove, je li tako? Dakle, radi se o zbirci pesama koja gospođa Antanasijević piše i to se izdaje tokom Petrovdanskih dana. Mislim da nije sama ona autor, ali ima tu još nekoga, ali u svakom slučaju, dakle, to je to. Čemu se radi? Dobar dan, hvala na pozivu što ste pozvali mene kao predsednika mesne zajednice. Pa evo da vam, ispred mesne zajednice sam došao kao predsednik. Niste privatno došli, niste? Ne. Dobro, jasno ste. Do sad je ta saradnja funkcionisala prethodne 4 godine bez ikakvih problema. Rima, kao Rima, je dobijala sredstva od grada Valjeva za njihov program, za lilanje, vatromet i knjigu i ostale stvari. Mesna zajednica je, ona nosi slavu mesta. Znači, mesna zajednica i meštani. Oni slave u Kamenici već duži niz godina. Mesna zajednica i do sad prikupljala sredstva od naših privatnika, preduzetnika, meštana, svih ljudi dobri volje ko hoće da pomogne. I slavila je i do sad isto. Ove godine je došlo do nesporazuma, gde je do sad uvek bilo Rima, mesna zajednica i osnovna škola. Sad je samo Rima napravila svoj projekat gde su oni bili jedini. Mi smo održali Skupštinu mesne zajednice 2. jula, gde smo doneli na Skupštinu mesne zajednice da mesna zajednica i meštani i dalje slave, održe tu tradiciju i slavu. Poslali smo zahtev školi, kao i svake godine što smo u saradnji sa Rimom koristili prostorije školske. Tu je isto došlo do nesporazuma, jer su i Rima tražila prostorije. Sve se to nekako izdogovaralo i ostalo je, znači, na kraju... Kako se izdogovaralo? Ne idete, nećete dobiti prostoriju u školi ili ćete dobiti? Dobili smo drugi dan zajedničku, zajedno da koristimo, jedni i drugi. U istoj prostoriji? U istoj prostoriji da slavimo i jedni i drugi. To je neizvodljivo i nemoguće. A što je neizvodljivo i nemoguće? Pa ne može se lomiti 2 kolača u Kamenici. A, dobro, znači... Znači, jedna je slava. A bila je ideja da se lome 2 kolača, dakle da mesna zajednica obezbedi taj deo priče i da proslavi slavu kako treba i da se lomi kolač, tako na slavi. To su isto hteli da urade i iz udruženja Rima. Znači 2 slavska kolača. Pretpostavljam da ste konsultovali crkvene vlasti, šta su vam kazali? To je nemoguće, znači jedna je litija, jedan je kolač. Sveštenik koji je podnet pismeni zahtev iz mesne zajednice, da litija je u 16 časova, rezanje slavskog kolača 16.30, 17 časova slavski ručak u osnovnoj školi Milovan Glišić. Uz neki, vidim, dogovor je postignuto, oni kao učesnici programa su dobili da 11. organizuju program, a slava mesne zajednice i meštana Kamenice ostaje za 12. 12. Dobro. Gospodine Živanoviću, kako vi vidite čitavu priču, a da kažemo, vi ste u mesnoj zajednici, angažovani ste, naravno, iz Kamenice, odatle ste i rodom i radite i živite tu, kako se vama ovo čini? Nije prijatno da jedna mala varoš koja, čini mi se, diše na škrge, ne vidim baš nešto mnogo života u Valjevskoj Kamenici, pogotovo kada uporedimo to sa nekim ranijim godinama, kada je to bilo, dakle, i sveta, i proizvoda, i ljudi, i dakle, bilo je lepo doći u Valjevsku Kamenicu. Sada je, čini mi se, prilično pusto. E sada i to što je pusto, treba da se puta dva bude organizovan. Hvala vam na pozivu.
Plašim se da ćete imati problema i napada zbog toga što ste me zvali da danas gostujem. Ne plašimo se nikakvih napada, umemo da se... Pozdravljam sve gledaoce, pozdravljam i građane, jasno, Kamenice i ostalih mesnih zajednica koje gravitiraju prema Kamenici. Pa moram da kažem da je ove godine došlo do jednog vrhunca netrpeljivosti i jednog pokušaja da se privatizuje slava mesne zajednice, kao što je privatizovana, da kažem, turistička manifestacija u Kamenici. To je bila manifestacija Petrovdanski dani, sada se više ne zovu Petrovdanski dani, nego Kamenčko poselo. I to je, ja slobodno mogu da kažem ovo što pripisuju mesnoj zajednici, da je to u privatnoj režiji, da je manifestacija koja se organizuje u Kamenci, Kamenčko poselo, privatna manifestacija, prisvojena od strane, ne kažem, 2-3 čoveka, osobe, kako hoćete, i da drugi nisu uključeni u tu manifestaciju. I tu nije moguć dogovor, jer to su isključivi, da kažem, ljudi, opterećeni, ajde da kažem, nekom i patološkom mržnjom, pogotovo prema meni i drugim Živanovićima i tako dalje, očigledno da neko ko radi, ko želi da radi, ko je to bolje radi od njih u prethodni 15 godina, smeta i zbog toga su stalni napadi, da kažem, i tako dalje, i pokušaj je bio i ove godine. Međutim, ja moram da kažem da je gradski odbor Srpske napredne stranke shvatio o čemu se radi i opredelio se da je to slava mesne zajednice Kamenica, a ne udruženja Rima. Dakle, morali ste ipak da konsultujete stranku? Pa to je sasvim normalno. Dobro, dakle, Srpska napredna stranka, vi ste u toj priči, takođe i gospođa Antanasijević, koja je odbornica u Skupštini grada, takođe u toj priči. Dakle, nije se išlo ni u socijalističku partiju, niti bilo gde, dakle, sve se dešava u SNS-u. Dakle, ima tu, čini mi se, i malo politike, ali da se vratimo na to što se zove netrpeljivost i nemogućnost dogovora ranijih godina, nije toga bilo, ali se osetilo da ima, ako mogu tako da kažem. Pa rekao sam da je ove godine kulminiralo. A šta je to kulminiralo, gospodine? Pa upravo želja da se svi drugi stave van strane, pa čak i mesna zajednica, ovo što je rekao predsjednik mesne zajednice, više na tim, da kažem, u organizaciji ne učestvuje ni osnovna škola, iako se zna da bez nje ne može, ona mora biti učesnik, pa čak i mesna zajednica, slava pripada mesnoj zajednici, ne pojedincima. I tu je izbacivanjem iz programa mesne zajednice kao učesnika, izbacivanje iz programa škole kao učesnika, potpuno je jasno da je moralo doći, da kažem, ovde do jedne borbe, da se sačuva slava. Slava je građana Kamenice. I tamo se menjaju rukovodstva, kažem, na čelu mesne zajednice. A dok se u udruženju koje organizuje ne menjaju, to su ljudi, to je privatno udruženje. Mesna zajednica nije privatno udruženje, to je udruženje svih građana i potpuno je logično bilo da se, da kažem, i vlast opredeli, da kažem, molim vas, to je slava mesne zajednice. I sada praktično imamo na neki način dva obeležavanja, Petrovdanski dan i jedna strana, Kameničko poselo, druga strana, tako mogu da kažem. Kako to sad? Jer se podelilo i selo na neki način. Ne, ja ne bih rekao da se selo podelilo. Podelilo se nekoliko ostrašćenih, ja bih rekao, pojedinaca iz mesnog odbora, ja to moram da kažem, ostrašćenih koji ne trpe nikakvu konkurenciju, ne trpe ništa da neko drugi predloži. Može da razgovaramo, ali ne može da dogovaramo. Znači, onako mora biti kako mi to kažemo. Međutim, ja lično isto to ne prihvatam i moram da kažem da, samo da te ispravim, gospodin Lučiću, ovo nisu Petrovdanski dani, ovo je Kamenčko poselo. Dobro, bili su Petrovdanski, zato sam ja namjerno, znam ja šta je sad, ali namjerno sam to kazao. Ja moram da kažem da samo poselo ima svoj termin i zna se šta znači poselo. Drugo su Petrovdanski dani, neko ovde misli da svet počinje sa njim i da se svet sa njim završava i hoće da menja tradiciju. To se ne može promeniti. Ima, doći će to ponovo svoje vreme kad će biti Petrovdanski dani koji su na turističkoj mapi Srbije. I ima ona pesma, vratit će se jednog dana. Tako da i ovo, vratit će se to jednog dana, da to budu ponovo Petrovdanski dani, da to bude i 2 i 3 dana kao što je bilo, da ne predstavljam ti to. Dobro znaš, mlađi si, dolazi u Kamenicu, kako je to nekad izgledalo. Ove godine smo došli u situaciju u Kamenčancu poznati kao domaćini, gostoljubljivi. Hteli su da izbrišu i slavski ručak i da izbrišu i večeru, to su već izbrisali, spremaju privatno večeru za jedan broj pojedinaca i tako dalje. Ja sam u suštini protiv toga. Ako ima, onda ima za sve.
Dok sam to radio, organizovao ime fudbalskog kluba, gdje je stajao klub 15 godina, vi znate, svi su bili dočekani domaćinski i usluženi. I nije bilo razdvajanja da vodim goste jedne kući, a drugi će biti gore u školi. Ne, svi su bili tu i mislim da tako treba i da se nastavi tradicija. A to ako neko ne može da organizuje, ne može da skupi sredstva, koja nisu dovoljna što da opština. Da, ja grad, 150.000. Ali treba biti sposoban da skupi sredstva od donatora, kao što je rekao predsjednik mjesec zajednice, skupili smo sada donatora za jednu pravu, pravi slavski ručak, tako je trebalo biti i večeras u Kamenci, možda grešim, ali nisam čuo da to ima. Dobro, hajde da postavimo na stranu, znamo šta je slava i da je običaj da gosti budu fino usluženi i dočekani, ajde da to zanemari. Evo, mene sad interesuje, žao mi što nisam uspeo da se čuje, moja greška, sa direktorom osnovne škole, pa valjda su ta deca neki centar čitave priče, zbog njih su i te lile i zbog njih i taj vatromet i oni su ti koji učestvuju u programu i mislim zbog njih ne bi, ne znam koji izraz da upotrebi, nemojte mi zavrniti, zbog njih ne bi Kamenica trebala da se bruka. Tačno tako. Mislim da je to sve u praktično Petrovdanski dan i u ime dece, ali i u ime odraslih građana koji stolećima praktično slave, da kažem slave, proslavljaju Petrovdan, skupljaju se tu, viđaju se, tu je razonoda, tu je ranije bilo, da kažem, sam već i stariji Kamenčanin, međutim sad neko pokuša da napravi svoju nekakvu tradiciju, da promeni ono što stolećima živi u Kamenci. Rekao sam malo pre, neće to proći, vratit će se to sve na svoje mesto i tako dalje. I da kažem samo još, ja se izvinjam, ti stalno me obtužuju tu, grde u Naprednoj stranci, ali ti iz mesnog odbora, ne ovi ljudi iz Valjeva, jer znaju da ja nisam protiv Srpske napredne stranke i slobodno mogu da kažem, bez imalo lažne skromnosti, više ja pomažem Srpsku naprednu stranku nego oni svi zajedno govore u mesnom odboru. Dali smo pare 20 godina klub izdržavamo. Prošle godine smo dali školi 150.000, dali malom koraku pare. Dajemo, zadržu, to je zemljaj zadržaka mali korak. Se, jeste ovaj fudbalski klub. Dajemo klub u svim aktivnostima koje se organizuju u Kamenci, učestvujemo finansijski i pomažemo. Ne tražimo ništa i nismo tražili. Naprotiv, oni rade samo ako mogu da zarade, ako imaju oni svoje lične interese. To, ja moram da kažem slobodno, evo gledam pravo, ne, kod mene nije slučaj, nisam tražio, davao sam i lični sredstava i sredstva firmi u kojima sam radio, u kojima sam i sad angažovan, te firme i dalje pomažu ako su pozvane da učestvuju i učestvovat će i danas, odnosno sutra u slavi mesne zajednice. Gospodine Tanaskoviću, Da li su samom odboru mesne zajednice ili skupštini mesne zajednice ljudi na neki način podeljeni kada je ova stvar u pitanju? Pa recimo, u skupštini mesne zajednice ljudi su srodnine, s time nemamo problem, imamo većinu uvek i kad se održava mesna zajednica i sve, nije. Što se tiče mesne zajednice, funkcioniše sve super, što se toga tiče i sa gradskom, sa gradom Valjevo, mesna zajednica je u odličnoj saradnji. Mislio sam da je upravo kada je ova manifestacija. Ne, mi smo imali sastanak u mesnoj zajednici gde se zna da je slava Petrovdan, zapisnik se vodi kao i svaki put, znači tu nema dileme, znači svi su bili za to da se Petrovdan slavi, da je mesna zajednica i meštani Kamenice da obeležavaju kao svake godine. Što se tiče, tu nam je saradnja korektna stvar. Dakle, na dan Petrovdana, u sredu, dakle, sutra 12. jula, znači, slava mesne zajednice Kamenice, litija je u 16 sati, u 16.30 je rezanje slavskog kolača, predsjednik mesne zajednice Kamenica i slavski ručak u 17 sati. Program vi ne organizujete? Ne. Kulturno-umetnički program, je tako? Ne. Hoćete li doći da posmatrate taj program? Naravno. Dovodim i ja moju decu večeras. Na lilanje, mi smo uvijek, mi njih podržavamo, nemamo ništa protiv. Da li postoji mogućnost da se te nekako smetnje na vezama otklone? Pitam i vas i pitam gospodina. Biće to sve u redu. Biće sve u redu, samo da prođe Petrovdanski dan, je li tako? Da. Ali ono što mene također, mislim i ne čudi me na kraju krajeva, jeste to da uvek politika mora da umeša prste. Vi ste rekli da je to normalno, mislim da je normalno da sednu ljudi da se dogovore ko ljudi. Ne treba njima nikakve političke priče, niti im treba mesni, gradski ili bilo koji odbor, bilo koje političke stranke, niti organizacije.
Pa ja moram da kažem da ću večeras biti prisutan na Lilijadi, svake godine sam prisutan, dozvolit ćete, ja sam građanin Kamenice, tu sam proveo najveći dio svog i radnog i životnog vremena i nemam razloga da izbjegavam da se pojavim. Naprotiv, bit ću ponovo i večeras, imam i goste iz Beograda, tako da ću biti. Ovo drugo što ste pitali, pa bilo bi normalno da se dogovaramo na nivou mesne zajednice, pre svega da kažem to, da je to najvažnije. A da, mesna zajednica zapravo treba da bude stožer, tako? Jer smo mi svi članovi mesne zajednice. I tu bi trebalo da ide u razgovori, međutim, druga strana ne prihvata razgovore, prihvata razgovore, ali bez dogovora. Znači, dogovori ono što oni kažu. A ja se lično ne mirim da vam kažem i mislim da će na kraju morati da dođe do dogovora u interesu Kamenice, u interesu građana Kamenice. A ničiji pojedinačni interesi ne mogu biti iznad interesa građana, interesa mesne zajednice. Smeta pojedincima sve što neko drugi uradi u Kamenci, što je to taj uradio, što je taj uradio, a oni rade samo ako imaju svoje interese. To po meni nije baš mnogo. Nije dobro, nije logično. I neću mnogo da vas, ali samo nekoliko reći, bit će prilike doći u Kamenicu, napravim jednu širu priču. Gde se sada Valjarska Kamenica nalazi u čitavoj priči, što se tiče neke infrastrukture i nekih izgradnje i rekonstrukcije određenih infrastrukturnih objekata? Kada je vodovod bio, i tu je bilo problema, ko će da otvori, ko će da zatvori, kada je vodovod počeo da radi, da ne pričali stalno neki problemi, ajde sad taj vodovod funkcioniše, jezero, da, hvala Bogu, ima vode, dosta toga je urađeno na proširenju, rekonstrukciji vodovodne mreže, putna mreža mislim da je problem, šta se tu radi? Pa putna mreža je problem u svakom selu. To je jasno. To je jasno. Mesna zajednica Kamenica je velika. Znači tu obuhvata tri sela, Osladić, Stafari i Kamenica. To je površinski dosta veliko. Sredstva grada Valjeva su ograničena. Koliko mogu oni pomognu, daju, mi to... Šta je sada goruće? Šta biste vi sada, da vas sad neko pite, kažete imam pare, hoću to da uradim za moju Kamenicu? Sad su najviše problematične posle ovih kiša, znači rečna korta, putevi, to je katastrofa. Znači što se tiče toga, mnogo je poplavljeno, reke su haos napravile, putevi odneti. I potoci, nisu samo reke, videli smo to, slikali smo i to. Dobro ljudi, ja vam želim sreću i slavu. Mogu samo da kažem da... Ne razdvajamo praktično, ja kažem, da li Republiku, da li grad, da li mesnu zajednicu. U Kamenici su sad, jedan projekat je skoro završen, urađen je asfalt kroz Kamenicu i urađen je trotoar za koji se zalažemo već 20 i više godina, urađen je s jedne strane. S druge strane, radi se put Kamenica-Eračko groblje, put koji razdvaja dve mesne zajednice, ali Bukovica, da kažem, gravitira prema Kamenici i dobro je. Ja i tu vidim praktično zasluge i grada, kaže radi Republika, pa svejedno je, neko je morao zvati, neko je morao obezbediti, ja to zbilja govorim, znači neko je došao, radi PZP, sredstva su obezbeđena, ja kao građanin uopšte ne postavljam pitanje ko je obezbedio, bitno je da je u Kamenci, upravo tako, put koji nije bilo lošijeg od Kamenca do Eračkog groblja, evo sad je, jednoga radi si, bit će završen u narednih mjesec dana, ja mislim. I to je bilo red da si taj put uradio. Upravo tako, ja to tako posmatram, znači grad, rukovodstvo grada, rukovodstvo Republike su smogli snage da u ovim uslovima urade i tako dalje. Očekujemo da ćemo dobiti gasovod u Kamenici do kraja sljedeće godine. Prema tome, ja sam uvek za akcije koje doprinose Kamenici, koje razvijaju Kamencu. Hvala vam puno na učešću programu Televizija Valjevo Plus. Sada, dakle, novom ulicom i novim trotoarom bit će, dakle, litija. Želim vam da lepo, kako god obeležite Petrovdan i Kameničko poselo u vašoj lepoj mesnoj zajednici, a valjda će se ove stvari jednog dana rešiti i da ne bude ono po onoj staroj dva Srbina, tri partije. Hvala vam još jednom. Hvala vam.